Rutu ćemo danas zajedno proučavati, i tako da možete da otvorite, ako imate Biblije, svete uređaje, kako neki znaju da ih nazovu, sve jedno. Sad su postali sveti, ušli smo u subotu, pa smo ih, ja. U svakom slučaju, dok otvarate, samo pognite glave, ovo da se pomolimo Bogu i da onda proučavamo zajedno. Oče, hvala ti što si konstanta i stabilnost u našem životu kada mnoge stvari nisu stabilne, nisu ni konstantne. Retko šta jeste, ali ti jesi. Hvala ti što imamo to iskustvo. Volili bismo da nam pomogneš večeras da u to još čvršće budemo ubeđeni. Zamolili bismo te, Duše Sveti, da deluješ na naša srca, da možemo da malo zavirimo u njih, pronađemo, ako postoje određene stvari, i da sa tobom možemo da ih menjamo kako bi naš uticaj, a i konkretno naš život bio što slični tvom, što bolji. Hvala ti Bože što ćeš to uraditi kroz tvoju reč, delovanjem tvoga duha, jer si tako obećao i zato što te molim u Hristovo ime. Amin. Ako si ikad osjećao da ti se život raspada, imao si određene planove, krenuo si sa entuzijazmom, došao si do određenih stvari i to se raspalo. I takav je pritisak sad trenutno, ili si ga doživio ili doživljavaš, da je jako teško ga izdržati. I mimo svega onoga što se dešava, ono što te najviše možda muči od svega jeste pitanje gde je Bog i kako da razumeš šta je ono što on radi ili šta je ono što on ne radi. Onda će iskustvo Rute i ono što ćemo čitati večera sigurno da ti zvuči dovoljno poznato i nadam se da ti malo i pomogne. Ruta je osoba, kako budemo čitali, a čitali ste mnogo puta do sad, kojoj se život raspao. Osoba koja je zbog toga što je se život raspao postala ogorčena. Jer imala određena pitanja i očekivanja i od života i od sebe i od Boga i ona se nisu ostvarila. I onda ćemo probati da pratimo kako je Bog uspio da preokrene njeno iskustvo i njenu ogorčenost u jednu sasvim drugačiju životnu priču, u jednu sasvim drugačiju životnu iskustvo. I ono što bih volio jeste da to obrtanje priče ili preokret bude iskustvo i tvoje i moje, ukoliko se na neki način možemo da povežemo sa onim što je ono doživljavalo. Tako da čitamo zajedno prvo poglavlje, prvi stih i nadalje. U danima kada su sudije delile pravdu, dogodilo se da je u zemlji zavladala glad. Pa jedan čovjek iz Betlehema u Judi otišao sa svojom ženom i svoja dva sina da se nastani u Moabskoj zemlji. Idemo na treći. Posle nekog vremena Noeminin muž, Elimelek, je umro. I ona je ostala sa svoja dva sina. Kasnije su se oni oženili Moabkama. Jedna se zvala Orfa, a druga Ruta. U Moabskoj zemlji živjeli su oko 10 godina. Zatim su umrla njih dvojica, Malon i Heleon, pa je Noemina ostala bez svoja dva sina i bez muža. Moramo da stanem. Ne znam da li primećujete. Probat ću da dam malo konteksta. U Izraelju su vladale sudije, to je ono što nam tekst kaže. I to je bio onaj period pre careva, kada je Izrael bio na vrhuncu svoje snage. 350 godina je trajao taj period i možemo slobodno da ga zovemo period haosa od 350 godina. Iz teksta saznajemo da su Elimelek i Noemina bili u braku, isplanirali svoj život. Lepo se dogodilo, dobili su dva sina i onda je nastala glad. I uglavnom kada Biblija kaže da nastane glad, mi danas možda nemamo tu predstavu, ali najčešće bi to označavalo da je situacija bila takva da su ljudi umirali od gladi, ili kad bi nastala velika glad, to je bilo, pošto niste imali sredstva za transport, niste mogli kao kad nastane neka kriza koju sad gledamo ispred svojih očiju da uradite bilo šta, da transportujete pomoć u te sredine koje su pogođene glađom, ljudi bi umirali od gladi. Zaista, telesa mrtvih ljudi bi bili na ulicama ili bi se ljudi okretali čak
hanibalizmu. Ja mislim da svi vi koji poznate malo više Bibliju, sećate se makar jedne situacije gde je upravo to bila činjenica, da zbog opsade grada su razmišljali o tome da počnu da jedu jedni druge. Tako da kad nastupi jedna ovakva kriza, ne znamo ko je doneo odluku, ne znam zašto su to odlučili, da li je to bila inicijativa Elimeleha ili Noeminina, sve jedno, oni su odlučili da donesu jednu odluku koja se ispostavlja je bila pogrešna. A to je bila odluka da napuste zemlju koju je Bog blagoslovio. Bog je rekao, sećate se Avramu, da će narodu dati zemlju i da ta zemlja sa sobom nosi određeni blagoslov. Da napustite tu zemlju da je Bog planirao da ih blagoslovi uprkos krize i da odu na teritoriju neprijatelja izraelskog naroda. I ono što shvatamo, zašto kažem da je to bila loša odluka, da tekst nam jednostavno kaže da nakon toga život Noemine se raspada. Oni su tu bili 10 godina i u toku tih 10 godina ona je izgubila svog muža i izgubila je oba svoja sina. I sad, koje su njene opcije? Samo čisto da i to podstavimo na sto. Kada ste ženska osoba u to vreme živeli i bili u tuđoj zemlji, imali ste jednu tri opcije. Jedna je da postanete rob nekome. Drugo, da prodajete svoje telo, da se bavite prostitucijom, da biste mogli da preživite, ili da budete prosjak u tuđoj zemlji. To su bile opcije koje ona imala. I zato ona odlučuje, ono što nam tekst kaže, jeste da se vrati nazad. I onda kaže svojim snajkama, vratite se vi, najbolje će vama biti, a i meni će biti lakše da se vi vratite svojim domovima, ja ću da se vratim svom domu, pa komo panci, komo bojci. Valjda će nešto biti okej. I tu dolazi do onog teksta koji na mnogo svadbi čujemo i malo je čudna stvar zašto se inače citira na svadbama, ne znam primećete, jer to je tekst koji je Snaja rekla svoje svekrvi. Sećate se, 19. stih u prvom poglavlju kaže moj Bog, tvoj Bog, moj narod, tvoj narod, gde ti ideš, ja ću ići s tobom. U svakom slučaju, to je ono što se najčešće citira na svadbama. U svakom slučaju, dolazimo do trenutka kada Noemina, zajedno sa jednom od svojih snaka, vraća se nazad u Betlehem, u svoje rodno mesto, i kada su stigle tamo, 19. stih kaže, sav se grad uskomešao zbog njih, a žene su govorile, jel je to Noemina? E sad, morate da malo stavite u kontekst, to nije bilo u smislu, mi smo te videli odavno, pa stvarno to Noemina, hajde da je zagrlimo, već je bilo verovatno, jer je moguće da je to Noemina, vidi na šta liči, život je se u potpunosti raspao. A ona im je govorila, 20. stih, ne zovite me Noemina, zovite me Mara, jer me je svemoćni ispunio velikom gorčinom. Puna sam otišla, a Gospod me praznih ruku vraća. Zašto me zovete Noemina kada je Gospod učinio sve da me ponizi i kada me svemoćni zavio u tugu? Inače, ime Noemina znači prijatna, slatka ili moje veselje. I zato ona kaže, nemojte da me zovete to nije istina, nego zovite me Mara. Mara znači nesrećna. Jadna. Ili kako ona sama kaže, zovite me Mara, zato što sam gorka, ogorčena sam, zbog svega onoga što se dogodilo. I onda tekst kaže nešto sa čime, svaki put kad to izgovorim, prođe nešto kroz mene. Otišla sam puna. Otišla sam puna, a Gospod me je vratio prazno. I teško mi je da vam opišem koliko njene reči tačno opisuje kako se ja nekad u nekim trenucima osjećam. Zovite me Mara. Otišla sam puna, a Gospod me vraća prazno. Ovaj događaj je poznat svima onima koji su otišli puni. Koji su otišli sa nadom, isplanirali određene stvari, probali da nešto urade i vratili se prazni. Ljudi koji su imali određenu viziju, određene očekivanja od života, očekivanja da žive u nekim odnosima koji će doneti njima lično blagostanje,
da rade određene stvari koje će njih da ispune, koje će da ispune i druge, koje su altruističke po svojoj suštini. Imali su očekivanja od života, od ljudi i od Boga, a vratili su, otišli su puni, sa nadom, a vratili su se prazni, ogorčeni, a čak i ljuti na Boga. Znate, to su oni ljudi koji kažu, hteo sam da te sledim, hteo sam da uradim određene stvari za tebe, ali mislio sam da ćeš da uzmeš moje oduševljenje, da ga oblikuješ, da kroz mene uradiš određene stvari, da ću moći nešto da promenim. Verovao sam ti, a ti si me razočarao. Sanjao sam o nečem boljem. Hteo da uložim sebe u to. I ništa. Gde si? Zovite me Mara. Jer sam otišao pun, a vratio sam se prazan. Večeras bih volao da izdvojim dve ideje koje se nalaze u ovom tekstu i nadam se da će one poći sa vama kada odete odavde. Prva je pogrešan pravac uvek vodi na pogrešno odredište. Pogrešan pravac uvek vodi na pogrešno odredište. Jer svaki put kad kreneš u pogrešan pravac, ukoliko ja želim da idem napolje iz ove zgrade, a okrenem se ovom pravcu i krenem da hodam, mogu da hodam koliko god hoću dugačko, mogu da uložim najveći mogući napor koji čovek može da uloži. Hoće li ikad izaći iz ove zgrade? Nisam siguran. Ne volim često u životu da koristim reči uvek i nikad, ali u ovom slučaju uvek, ako kreneš u pogrešnom pravcu, stići ćeš u pogrešno mesto ili na pogrešno odredište. I neki od vas se možda pitate, jel imate ovo iskustvo koje ona imala, gde si Bože, zašto te nema, zašto mi se život raspada i zašto se sve ove stvari dešavaju. Možda u vašem slučaju, možda, je ovo problem. Okrenuo si leđa Bogu. I umjesto da ceo pravac tvog života i tvog iskustva bude prema njemu, da usmerenje tvog života, ono što ti uzima pažnju, ono na što najviše trošiš vreme, vode te ka Bogu, vode te zapravo u nekom sasvim drugom pravcu. Može da se dogodi da si leđima okrenut Bogu. Nikada nećeš stići na mesto na koje želiš, ako si krenuo u pogrešnom pravcu. I to je ono što je Noemina uradila. Pravac njenog kompletnog života je bio od Boga. I to je ono što tekst hoće da nam kaže jako suptilno. Trebalo je da ostane u mestu gde je Bog planirao da je blagoslovi, a ona je otišla u pogrešnom pravcu. Ona je otišla na teritoriju neprijatelja. I samo da probam da vam opišem ko su bili Moabci. Pretpostavljam da znate, ali Moab je bio jako opaki i zli narod. Ja ne znam da li imate u svom umu slučajno da kažete sebi, jao, taj grad toliko ne volim, ne bih volao da idem tamo. Okay? Ja imam jedan, neću da kažem koji, nije ni bitno, ali ako biste Boga pitali šta misli o Moabu ili Moavcima, ćete pročitamo zajedno jedan tekst, Psalam, 60. poglavlje, 8. stih. Psalam, 68. Moab je posuda u kojoj ću da operem svoje noge. Ako hoćete da vidite šta Bog misli o Moabu i šta misli o narodu koji je tamo živeo i koliko je imao određeni stav prema njima ili raspoloženje, nije ništa drugo uspeo da pronađe da kaže da je to tamo, ne znam, neka rupa u svemiru, neko mesto koje je uopšte nebitno. Ne, on kaže, to je takvo mesto da ću ja tamo da operem svoje noge. Zašto to Bog radi? Zato što, možda najviše zbog toga što su svoju opakost pokazivali kroz poštovanje jednog lažnog boga koji se zvao Hemos. On je bio veoma sličan bogu Valu. Najproblematičnija stvar sa Valom i sa Hemosom je bila ta što su, inače Hemos znači razarač.
To je njegovo ime. U imenu samog Boga vrlo vam jasno šta on nosi sa sobom. I ono što se često dešavalo jeste da je, da biste ga umilostivili, trebalo da prinesete žrtve, to su bile ljudske žrtve, deca i bebe. To je ono što se dešavalo kada su poštovali Hemosa. Noemina je otišla iz mesta koje je Bog hteo da blagoslovi i nju zajedno tu sa svojom porodicom na neprijateljsku teritoriju. I ono što je otkrila jeste da uvek pogrešan pravac te vodi na pogrešno odredište. I zato moje pitanje za tebe i za mene večeras jeste: da li se ja, da li se ti svojim umom i svojim srcem svakoga dana krećemo ka Bogu i to je pravac našeg usmerenja, našeg života, ili od njega? Prema onom što je nebesko, prema onom što je večno, ili samo prema onome što je trenutno i što je prolazno. Ne znam, možda je tvoje iskustvo tako da je nešto učinilo da si u nekom trenutku samo malo skrenuo sa puta. Šta god je to, da li to zbog neke poslovne odluke se dogodilo, ili možda zbog nekog odnosa koji te je odvojio od Boga, nešto se dogodilo u tom odnosu, što je učinilo da tvoje iskustvo bude samo malo da te odvoji, ili te je COVID i celo je period koji je bio iza nas odvojio od zajednice u kojoj ti je bilo prijatno i želeo si da budeš, i imao si određeno usmerenje u životu i to usmerenje je bilo ka Bogu i ka onome što je večno. Možda te je Bog izneverio. Mislio si da će da uradi nešto, a nije. Onda si se malo udaljio. I zato je pitanje: da li se krećeš, da li tvoj um, tvoje srce, tvoje misli, ono što ti jesi, je usmjereno ka njemu ili nije? Pogrešan pravac uvek vodi na pogrešno odredište. Druga stvar je da izvrnuto razumevanje Boga uvek vodi izvrnutom razumevanju života. Svaki put kada ne vidimo kakav je Bog zaista, to će učiniti da ne vidimo i razumemo kakav je zaista život i ono što se dešava oko nas. I sve ono što se dešava oko nas ćemo tumačiti na pogrešan način. Vidimo to i u životu Noemine, jer šta je ona uradila? Krivila je Boga. Smo čitali? Krivila je Boga. Bog je učinio da je ona ogorčena, on je učinio da se određene stvari dešavaju u njenom iskustvu i životu, iako je ona sama odlučila ne samo da ode negde, nego koliko je ostala tamo? Deceniju. Jednu celu deceniju, 10 godina je ostala u toj zemlji. Donela odluku da bude izvan Božje volje za njen život, van mesta u koje je Bog blagoslovio nju i njenu porodicu, napustila je sve to, ostala je tamo i ono što se vremenom dogodilo jeste da se njena ideja o Bogu promenila i pomalo iskrivila. I kako se ideja o Bogu promenila i kako se ona iskrivila, njeno razumevanje života i onoga što se dešava se pomalo iskrivila. Bog je učinio da je moj život gorak. Sve je Božja krivica. On je uradio ono što je trebalo. Zbog njega sam ogorčena. I možda ste neki od vas u toj situaciji. Krenuo si u pogrešnom pravcu i ne razumeš kakav je Bog više, ne razumeš više dovoljno dobro kakav je On. I pitaš se: gde je? Neke stvari više nemaju smisla. Neke stvari koje se dešavaju u životu prestaju da ima smisla. I kada život krene da se raspada, tvoja prva reakcija jeste da si ogorčen. I koliko god da ti je teško to da priznaš, verovatno prvo krene tako da si ogorčen na njega ili na sebe ili na okolnosti i završiš tako što si ogorčen i na njega. Ako se tako osjećaš, potpuno te razumem. Potpuno te razumem. Odrastao sam sa sestrom koja je od mene starija jedno 5 godina. I s obzirom da su roditelji bili stalno zauzeti, to je osoba koja je mene vaspitala.
osoba koja je stalno bila sa mnom. Neko na koga sam se ugledao, koji je bio tu da sa njom mogu da se smejem, da se igram, da plačem, da probam kao tinejdžer, da počinjem da razumem šta je život i u kom pravcu on može da ide i kako mogu da ga živim. U tom nekom periodu kad je ona bila negde oko 15-16 godina, svi smo upoznali kao porodica Boga. I ta nova dimenzija za jednog desetogodišnjaka je zaista bila nova i bilo je potreba neko na koga može da se osloni. To je bila ona. I onda se nešto dogodilo što ja nisam nikako kao tineđer mogu da razumem. Dubina i težina depresije u kojoj je ona bila u tom periodu je mene ostavila bez teksta. I prvi osjećaj i reakcija vam je da hoćete da pomognete, ne? Ta osoba koju volite, uradite sve da sve bude okej sa njom, da ona bude dobra. Ali ne možete. I onda ste ogorčeni na sebe zato što ne možete da pomognete. Mimo toga, rekao sam, nova dimenzija, to da smo svi upoznali Boga kao porodica, je to da, i iskustva su nam to pokazala, ako se molite, Bog će nešto da uradi. A posebno ako se molite za druge ljude, jer molitva pravednika za druge može mnogo da pomogne. A ništa se ne dešava. I malo po malo, moj život i ono što se dešavalo u mom iskustvu, pravac i usmerenje mog života je otišao u ogorčenost. Prvo prema sebi, kažem, a onda prema mojim ukućanima, jer ne znate kako drugačije, a onda na kraju krajeva i prema samom Bogu i cijela ta situacija traje. Vidite, Noemina je napravila dve greške. Otišla je od Boga, rekao sam to, iz zemlje koju je Bog blagoslovio, u zemlju neprijatelja. Krivila je Boga za sve stvari koje su se dešavali, iako je ona donela odluku, a to je ne samo da ode, nego da tamo ostane 10 godina. Ali postoji jedna stvar koju je radila kako treba. Nekako, čini mi se da su njeni koreni i dalje bili čvrsto u njenom iskustvu sa Bogom i ono što je ona znala vezano za Boga. Jer u celoj ovoj situaciji ona Boga naziva jednim specifičnim imenom. A ono što sam shvatio u svom iskustvu hrišćanskom do sada jeste da kako zoveš Boga, to jako puno govori ili samo puno govori o tome koliko dobro ga znaš. Ste to primetili? Kako govorite o tom Bogu i kako ga opisujete drugima, mnogo govori o tome koliko dobro ga poznajete. Jer koliko poznaje neko Boga ako kaže, onaj gori sedi starac što sedi na oblacima, sedi bradonja, kako sam čuo da neki ljudi znaju da kažu. Koliko zaista ta osoba poznaje Boga? I koliko se stvari promene u iskustvu kada jednom ga upoznaš i doživiš? Kada doživiš da te je promenio, da ti je oprostio, da su određene stvari u tvom iskustvu bile takve da su krenule u jednom pravcu, on ih je preokrenuo da budu na blagoslov tebi i ljudima oko tebe. Kada upoznaš i vidiš njegovu dobrotu, kada vidiš njegovu veličinu u tvom iskustvu, i onda kako počinješ da ga zoveš? On je moj spasitelj. On je moj otkupitelj. Moja stena. Moja zaštita. Moj prijatelj. Moja uteha. Moj večni tata. Da su se stvari promenile? Drastično su se promenile. Neko ko je uvek sa mnom. Neko ko me nikad ne napušta. Kada ga znaš, način na koji mu se obraćaš je veoma blizak, intiman, nežan. I ono što Noemina radi jeste da istresa svu svoju bol, istresa sav svoj bes i svoju ogorčenost, ali sa vrlo malo vere. 1.20 čitamo zajedno. Ruta 1.20 kaže: ne zovite me više Noemina, zovite me Mara, jer me je svemoćni ispunio velikom gorčinom. Kad pogledate original, ime koje ona koristi da se obrati tom Bogu jeste El Shaddai. Kad biste probali da prevedete El Shaddai, zapravo znači nešto što je dovoljno, nešto što je adekvatno, nešto što ti je dosta. Drugim rečima, ono što ona kaže jeste, Bog je
njoj i svima nama tačno ono što joj je potrebno u tim trenucima, uprko svim osjećanjima i svemu što se dešava. Ono što ona kaže jeste da je Bog tačno sve ono što ti treba kada imaš određenu potrebu. Bog je dovoljan. Bog je adekvatan. On ti je dosta. To je ono što ona kaže. Šta god da ti je potrebno u ovom trenutku, Bog je tačno to što ti je potrebno. I onda se narativ razvija danas, dalje. I idemo u četvrto poglavlje. 13. 14. 15. stih. Dešavaju se prelepe stvari zato što Bog konačno nešto počinje da radi i Ruta upoznaje osobu koji se zvao Voz ili Boz u ovom prevodu koji ja čitam. I on je uzeo Rutu i ona mu je postala žena i on je legao sa njom i Gospod joj je dao da zatrudni i rodila je sina. I tada su joj žene govorile, Noemini, neka je blagosloven Gospod koji te danas nije ostavio bez otkupitelja, da se njegovo ime objavi u Izraelu. Taj sin će biti okrepa duši tvojoj i on će se brinuti za tebe u tvojoj starosti, jer ga je rodila tvoja snaha koja te voli i koja ti je bolja, tekst kaže, od sedam sinova. Ne od jednog, od sedam sinova. I onda šta je ona uradila? I Noemina uzela dete, stavila ga sebi u krilo, postala njegova dadilja. I onda su žene vidjele da se nešto dešava i kažu, Noemini se rodio sin i nazvali su ga kako? Obed, makar u ovom prevodu koji ja čitam, Obed. A on je otac Jeseja, Davidovog oca. Znate na kog Davida se odnosi? I ako bismo probali da prematamo nalo napred i dođemo do Matejevog evanđelja, ako bismo čitali rodoslov zašto sad nemamo vreme, onda ćemo tačno vidjeti da u toj liniji, u toj genealogiji, u tom rodoslovu, iz ovakve jedne situacije, od Obeda ćete doći do Jakova, kome se rodio Josif, koji je bio Marijin sin, koja je rodila Isusa. Kroz jedan uništen život, koji se raspao na osnovu nekih odluka i činilo se da ništa bolje neće biti, kroz život osobe koja je bila ogorčena, Bog je donio spasenje svima nama. To je ono što Bog može da uradi za tebe. To je ono što Bog može da uradi za mene. U tvom bolu, u sred tvoje slomljenosti, u sred situacije u kojoj se dešavaš, u sred svih osjećanja koje imaš i snova koji su se raspali, On može da ti da nadu u sred najdublje gorčine i snagu i isceljenje. I to se desilo u iskustvu moje sestre. Isceljenje je došlo. Ali kao i mnoge stvari i u ovom iskustvu koje smo čitali, kad Bog vodi život, to je neverovatna stvar. Zato što to vam daje jednu određenu dubinu koju niko drugi nema. Iskustvo koje ste proveli sa njim u najdubljim dubinama svog srca i svoje duše. Gorčinu koju je doživjela. Bog izvodi na dobro. I daje vam, kažem, iskustvo koje, ukoliko želite, on može da okrene, da bude najveći blagoslov ljudima koji su oko vas. Moja sestra danas radi u školi za muzički talent u Ćupriji. Radi sa mladim ljudima koji su do 18-19 godina života. Radi kao psiholog. Neko koji je od uvek želeo da pomogne drugima da ne prolaze kroz slične stvari ili ako prolaze da kaže tu sam, razumem, ja sam prošao kroz slično i danas ima priliku da koristi svoje iskustvo koje je Bog uzeo i sa njim ispisao jednu neverovatnu životnu priču i dao joj takvu dubinu. Sad su mi pre neki dan javili da su čak izabrali za direktora škole. Kao što sam rekao na početku, ovo je za sve one koji su otišli puni i vratili su se prazni. Za sve one koji su u nekom trenutku osjećali da su ogorčeni prema sebi ili prema Bogu, da se pitaju zašto nije, a mogao je, trebalo je i očekivali su određene stvari. Za sve one koji su razočarani,
što nisu dobili taj posao, trebali su da su najbolje kvalifikovani. Za sve one koji misle da je već odavno bilo vreme da su u braku, a nisu. Za sve one koji su u braku, ali se bore u braku jer im ne ide baš najbolje. Ili pak za sve one koji su odavno hteli da imaju dete i muče se godinama, ali ne mogu. Za sve one koji su zbunjeni jer se bore sa zavisnošću, koja god je u pitanju. Sa depresijom. Za tebe koji si ogorčen jer ne razumeš da je Bog i ljut si na njega. Podsećam te na kraju da nikad nećeš stići na pravo odredište ukoliko kreneš u pogrešnom smeru. I ponekad to može da se dogodi u tvom srcu i zato je vrlo važno da i ti čuješ taj poziv koji upućujem sebi, da danas ako je to iskustvo tvoje se okreneš, vratiš nazad, pronađeš šta je to i razlog zašto si krenuo u pogrešnom pravcu i da mu se vratiš. Jer sa njima imaš sve. On je El Shaddai. On je onaj koji može da ti... Sa njime sve ono što ti je potrebno sad imaš. On je dovoljan. On je adekvatan. On ti je dovoljan sada u ovom trenutku. Da na njega baciš i gorčinu i težinu i sve što te povređuje i da mu ponovo veruješ. Možda se osjećaš prazno, možda ti se život raspada jer si predugo u zemlji Moabu. A nisi u Betlehemu, u kući hleba. Zato okreni se nazad i vrati se njemu. To je moj poziv za tebe i za mene večeras. Amin.